Dragi Beograđanke, poštovani Beograđani, navikli ste već me na neke konkretne stvari, na možda malo manje priče, više ideja. Neke od tih ideja su za nas sačekalo ovdje, podsjećamo građane Beograda. Želim bi da, pre nego što kažemo nekoliko stvari o tome gdje smo, šta smo, rećemo, da jednu konkretnu stvar iskoristimo ovaj naš današnji skup. Malo Janko je to napomenuo. Pročitao sam, što malo medija što pratim, da ova gradska vlast ima namjeru da jedan također simbol Beograda, to je stari tramvajski most, sruši, uništi, kako neko reče, može se da ga premaste, da se tamo neko šeta, ako baš želi. Ja smatram da taj most mora da ostane tamo. 41. su ga stavili. '44. su okupatori, kad su napuštali, gledajte vidjeli ga sruši. Jedan čovjek, učitelj, mislim da se zove Miladi Zarić, je sam, videći šta se dešava, otišao, izašao iz svog stana, pokazao neviđenu hrabrost, istekao te kablove i sačuvao Beogradu i Srbiji jedini most koji smo imali. I taj most, zamislite vi, kakav je to bio veliki čovjek, koliko hrabar. I taj most tamo stoji skoro 80 godina i sad doći neki Vesić i Majda ga sluša. Pa čekaj, Nemci ga me nisu slušali. Nikoga nije dirao. Pa nemate ni vi pravo da ga slušate. Ja hoću i tražim da moja deca, vaša deca, sledećih desetine godina tu prolazi da pamte tog čoveka koji je 44. rizikujući svoj život ga sačuvao za nas. I neću da dozvolim, govorit ću zajedno sa vama, da to nikad niko ne pomeni. Zbog toga što će nekom arapskom šejku da se ne dopada pogled iz tog Beograda na vodi koji ne postoji ili nekom našem šejku. Ako vam treba još neki most, sagradite pored, ne dirajte broj, nikoga nije dirao, nemate ni vi pravo da ga dirate. Počet ću ovaj svoj drugi deo obraćanja jednom istinitom pričom. Za koje mi, kad se mi ispričao pre neki dan, mnogi nisu verovali, neki je znaju, izvinjavam se. Ali ona je za mene sinonim toga što se u ovom gradu 4 godine desilo. Mi smo pre 6-7 godina uspeli svi, zamislite, sve političke stranke u Beogradu, tako neverovatno, da se dogovorimo kakve ćemo metode da pravimo, da će da ide od zemlje Novog Beograda do vrha Ustaničke. Sve smo se dogovorili. Političari, nevjerojatno. Evo da se napravi radikali se pod, napravi se SNS i da ti neki dogovori nestanu. I mi imamo komisiju u gradu stručnu vodio je Vukan Vučić. Nema veze s ovim Vučićem, nevjerojatno ništa da vidite. Ovo je čovjek koji čitao život prvo u Pensilvaniji, univerzitetu predao 50 metroa, toliko početak do rata. I dođe tu komisiju, u tom trenutku ovaj mali Jovičić, danas ovdje Palilu, vodite tu odborničku grupu i kaže njemu, idite tek u svom komšiji tamo, odakle je moj ministar iz tog dela. Kaže, idite, ima neka radna grupa za metro i tamo je pravi problem, malo komplik. On dođe i kaže na početku, izvinite, otkud ne znamo koja je Vukan Vučić, biografija, vamo tamo. On čovjek fino, i drugi neki su fini, kaže njemu, kao nije Vukan Vučić, da li ste vi kvalifikovani za to? A oni mu kažu, što si ti kvalifikovan? Kakve ti veze imaš? On kaže, ja sam radio za metro. U tom trenutku svi stanu i kažu, čekaj, gdje si radio, mislimo, kaže, šta si radio, veleprodaju, kako bre veleprodaju. On čovjek mislio da je radna grupa za hipermarket metro, jer je vidio u Krnjači da ima takav jedan, pa se još jedan treba se napraviti. Zamislite vi to, ljudi. E, sad ste se vi svi nasmijali, kao što sam se ja prvi nasmijao, kad sam tu priču čuo video. Ali taj čovjek, nije mu bitno ime, on je ove 4 godine postao neka vlast u Beogradu. Taj čovjek koji je mislio da dolazi ti ljudi da pravi još jedan hipermarket, koji ne zna ni šta je metro, i odlučivo da će sad taj novi metro da ide tamo, da ovdje kuje, da nema nikog, kroz Beograd na vodi, da također nema nikog, do Makiškog polja da isto nema nikog, znači fenomenalna linija metroa. To će jedan sabla sa metrom kao onim američkim filmama što gledamo da više nema nikoga, postoje neki šin.
pa to mi moramo da spreči. Jer to je jedna stvar koja ako se napravi, odruče neke milijarde, niko više ne vrati Beograd na pravi polosik i na pravi put. Ja sam se vratio u politiku, a nisam planirao, pa to da vam priznam, dobro jedno 6 mjeseci kad me Saša Janko izvao i rekao ajde, pa onda neki ljudi po ulici koji mi to govore, pa na kraju ja kažem stvarno, pogledao sam pogrešno čuto i ovaj prethodno vreme, a došli smo u vreme kad je sramota čutati, ja ne mogu da čutim. Ako će ljudi poput Marije Budanović ili gospodina Delića ili Dude Ikovića ili Mirisava Đorđević izaći da govore da se boje, pa moram ja da se boje. Ali ja zaista ne želim da u toj svojoj borbi pričam o Vulinovoj tetki i teči, da pričam o tome šta pričaju Vesić, Mali ili njihov predsednik, ne želim da pričam šta pišu tabloidi, ne želim da pričam o tome šta neko govori na Pinku svako jutro, o lažima i mišljotima, milijardama. Ja želim da govorim i da pošljam i danas poruku s ovog našeg skupa. Šta mi hoćemo da napravimo u ovom gradu sve 4 godine? Znači, šta je to konkretno? Pa najlakše izađem sad ovdje pred vama, 10 puta kažem ime predsjednika, vi 10 puta zvištite, aplaudirate, sjajna atmosfera, odemo, razliđemo se i ništa. Pa nije baš ništa, malo vam bude lakše, ali skoro ništa. E, umjesto toga, ja hoću da vam kažem šta sam s ovim prijateljem mojim, koji znam se neki ovdje govorili, stavio neke ideje za Beograd, od čega smo mi krenuli od tog metroa, koga sam pominjao, pa onda da pokažemo šta se hoćemo da uradimo ovdje za ljudi. Znate, neki me pitaju, što ti samo ta socijalna pomoć, to porodilje, trudnice, mladi, bračni parovi, ja kažem, nije to socijalna pomoć, ljudi. To smo mi malo pogrešno se naučili ove godine na svim koji su prošli. To je briga za ljudi. Svaka država, svaki grad mora da brine za svoje ljude, za svoje građane. Da brine za njih. To znači, kad kažemo 150 evra mladom bračnom paru da mogu da ljudi da žive, da može s roditeljima ako nemaju gde, pa za kredit i za stanarinu, pa kad dobiju dete, da bude obdanište, da mogu da se upišu, pa da bude besplatno, pa kad dođu u školu, da dobiju besplatne udžbenike, da brinemo o njima, da brinemo, to je naš posao, za to oni izađu i daju svoj glas. Da napravimo da taj život bude bolji od grada, kad dođu penzionersko vreme, da im umjesto da skidamo penzije, da im vratimo. Da damo onima koji nemaju tu jednu dodatnu, još 20.000 dinara, pa neće penzioneri da troše te pare, kupuju strane projekte automobile, oni će da plate infostan, da urade još tu neke stvari, da kupe nešto unucima, na kraju krajeva da duže žive i bolje žive. Pa za to treba da se trudi. I znam ja, a znate li vi, da veliki broj naših najstarijih sugrađana glasa za ovu vlast. Pa dobro, kakve veze ima. Pa ne trebamo mi mere da bi neko glasao za nas, nego da znamo da radimo časno i pošteno i da se brinemo o svim ljudima Beograda, a svako neka glasa kako misli da treba. I želim da s ovog mesta, pred kraj ovog obraćanja, jedan apel vam uputim svima ovdje. Znate, mislim da imam pravo, kao čovjek koji imao 100 naslovnih strana pri 5-6 godina, pa je onda jedno vrijeme bio pošten, nikomu ništa nije govorio, a onda kad je opet počeo da priča i se kandidujem, onda se opet postao najveći lopov i kriminalac, šta se ne radim, to je nevjerojatno. I mislim da kao čovjek koji svaki dan ima te neke naslovne strane, evo da se malo nasmete, vidio sam čuo podatak, da je jedan tabloid je imao 362 neistine i lažne na naslovnoj strani u toku jedne godine. A izašao je 310 puta od prilike, znači više od jedne po naslovnoj strani, sigurno sam u pola bio ja. To nije sporno. I nijem pravo, čini mi se da uputim jedan apel, svima vam. Ja znam da jedna strašna mržnja postoji u Beogradu, jedna ogromna mržnja prema nama koju drugi misle. Jedna agresija koja je strašna. Da to ugrožava normalne živote, da ugrožava bezbednost nekih ljudi, da ugrožava sve nas. To se vidi na svakom koraku, na ulici, deca u školi,
44% po zvaničnim podacima dece izloženo vršnjačkom nasilju. Mi nudimo mere kako to da sprečimo, školskog policajca do toga da ih učimo o toleranciji, da budu drugačiji, da budu bolji od nas. Mi nudimo sutra, kažemo, čekaj, ne može ljudi da žive sa platom toliko, ne mogu lekari da imaju plate medicinske sestre po 20-30 hiljada, danas svi će nam otići. Ako može Rumunija da da lekaru 2700 eura, pa možemo mi pola. Ako mogu 900 sestri, možemo mi pola. Dajte da pomognemo nastavnicima da rade s tom decom, da dajte to nama, mi imamo pare za to, to je sve 2, 3, 4, 5% budžeta. Sve to možemo da uradimo. Ali suština je da smanjimo tu agresiju koja danas postoji. I suština je da smanjimo tu mržnju koja se širi. I ja, kao čovjek prema kome je dosta često ta mržnja upućena, tražim od vas, ne apelujem, tražim, da nikad ne uzvratite na isti način prema onima koji na takav način govore o nama. A nikad, ali nikada, verujte, ima sa te nazovi druge strane ljudi koji su tamo iz interesa. Ima puno ljudi koji gledaju televizije, čitaju, veruju u to. I njihova deca idu u te škole u koju idu naša deca. I one su sutra žrtve agresije i nasilja. I njihovi roditelji žive loše pa nemaju za svoju decu. Znači, i oni razmišljaju šta da rade sutra, čega će da žive. I oni su isto građani ovog grada kao što smo mi. Ubedio ih je neko da će na taj način biti bolje. Ubedio ih je neko da smo mi najgori, smo izdajnici, lopovi, kriminalci. Nema veze. Naše, da govorimo kakvi jesmo, šta ćemo da uradimo za ovaj grad, šta želimo s njim i za njih, i za njihovu decu, kao i za našu decu, da napravimo grad kakav zaslužujemo, u kome zaista vredi živjeti. I zato vas zaista od vas tražim. Nikada nemojte na ružnu reč, na mržnju, na pretnju, na bilo šta slično da odgovorite na isti način. Verujem da moj apel nije potreban, jer vi tako zaista mislite, ali moramo to stalno da ponavljamo, moramo jednog dana da od ovog grada i ove zemlje napravimo normalno mesto za život. Strah je ogroman. Pa mi smo morali potpišem ugovor sa nekom agencijom da obezbeđuje ovaj prostor. Nešto smo se plašili da će da bude nešto da tako je po zakonu. 21 smo zvali, dok ta pokoljena nije prihvatila da potpiše ugovor za nama. Mnogi su rekli da ćemo ljude, nije problem, ali nakon nas ne moramo da potpisujemo. I tako, znači, ogroman je strah, ljudi se plaše, ljudi ne smiju da kažu šta misle. Jednog izaći tamo pa će se okružiti. Ne moram da kažem jednu stvar, znate sam ja inženjer. Meni brojevi idu super. Neke stvari sam malo grešio. Evo, tu je moja prijateljica Borka, ona je najviše kritika. Ono nešto mi zapamtio, naučio, popravili su se zajedno s tim ljudi koji o tim oblastima znaju više od mene. A ja moram govorim malo brojevi. Znate, danas je najpopularnija stvar u Srbiji istraživanje. Ja nisam znao da postoji koju konvencija. Kad dođe u izbori svaki dan nekamo. Ali nijedna od tih agencija istraživanja nije dala ovim ljudima koji su na vlasti više od 40% glasova na izlaznost od 800.000 ljudi. To je 320.000 ljudi za vladajuću stranu. Za ove koji su uz njih, SPS i slično još nekoliko desetina hiljada. Kad sve to saberete, to nije ni 400.000 ljudi. A u ovom gradu živi 1.600.000 ljudi. To znači da su oni ogromna manjina. To znači da smo mi, koji mislimo drugačije o tome kako ovaj grad izgleda, ogromna većina. To znači da kad izađe na ulicu, svaki od vas, kad izađe na ulicu, prva dva čoveka koja sretne nisu za ovu vlast. Tek onaj treći je za ovu vlast. Znači, samo je pitanje da li će ti ljudi prepoznati u nama tu energiju, znanje, kvalitet, rešenost, spremnost da učimo, da radimo, da se menjamo, budemo bolji i da zajedno s njima pravimo ovaj grad svaki dan još bolji bolji. E, to je naš posao. To je posao i mene, i svih ovih ljudi, i moji prijatelji koji sede ovde, i svih vas. Da ih ubedimo da zaista postoji ogromna šansa da 4. marta pobedimo u Beogradu i da odavde krene promjena u celoj Srbiji. A ne znači,
da ta promena treba da znati sutra da će odmah Đilas, Janković, Jeremić, Veselinović, Stefanović zauzmu neke fotelje i sede neka mesta. Ova zemlja je ovih 5-6 godina strašno oštećena. Ta mržnja je ogromna među ljudima, zato što glasamo drugačije, zato što slušaju to nam. I ovoj zemlji će biti neophodno da posle pobedu u Beogradu mi dođemo u jednu situaciju da se napravi jedna posebna vlada ovoj zemlji koja će voditi ovu zemlju i od nas opet nas dovesti normalnost. Ja sam siguran da sutra bi svi ovi ljudi koji se bave politikom bili presrećni kad bi neko kao recimo Vlada Kostić, predsednik samom prihvatio bude predsednik te vlade. I da on kaže, evo ja ću žrtvovati svoj godin ili više života da pojedem tu vladu. Da u toj vladi sedi neki Sunija Majić koji pokazao kratko stano i da bude ministar pravosuđa. Da u tu vladu pozovemo nekoga kao Danu Popović, koja se ja ekonomski ne slažem, a bila se ja ministar financija, da jednu Mariju Bogdanović zamolimo da odvoji još godinu svog života, ono što protestuje, da vodi neku prosvetu, ministarstvo prosvetu u Srbiji. Zamislite takvu vladu, pa ta vlada vodi Srbiju napred. A mi treba da pomognemo da ih ubedimo da izađu od glasaju da bi tako nešto sutra imali. Nije suština politike samo doći neku funkciju i biti na njoj. Evo ja sam bio na svim funkcijama. I ministar, i načelnik, nudio li mjesto premijera, jer sam ne znam dovoljno. Kad vidim kakvi su ovi, shvatio sam da... da sam znao, da sam za njih znao i više, ali nema to veze. Dajte ljudi da razmišljamo na taj način. Da malo izađemo iz tih naših nekih uskih nekih priča. Ja sam gledao moje prijatelje ovde, koji mi još nisam rekao za tu ideju, kako svi klimaju glavom, jako se bave politikom. Pa kad ta zemlja postane normalna, kad uvede se red, da kad smanjimo, ukinemo taj kriminal koji je svuda, imamo normalne medije, normalne financije, imat ćemo opet neke izbore, pa će na njima stranke da izađu da se kandiduju, pa će neki ljudi zauzeti neka druga mesta. A to je budućnost koju ja zaista verujem. I za kraj, moram pomenem, Ludovikovića, koji nema da ga ja hvala. Pre jedno 5-6 dana čujem priču, kaže, Duda nećete podržiti, znaš, on je završio ovu legalizaciju preko Vesića. Pa. Ja njima kažem, ovo je to. Ja znam, malo, drži Ludovikovića. Znate, kad sam išao od tim da ga molim da bude selektor, da me sam odmah ga pitan da ostane još, pošto mu se dugo neke pare i svašta nešto bilo. Ima li reče, na kraju reče, kaže, kako on, neko ga zna, znamo tako govorim u razvoru, ti treba da ja ostanem tamo, nije problem, bre, ja ću ostane selektor. Ne, neke pare mi nisu potrebne, nije, ja se volim jako se ovde. Znači, znam da nema tamo pare, ja ću dati svoje pare da pomognem taj savez. A onda sam bio gradonačelnik, koji sam posle 5 godina sazvao da čovjek podno zahtjeva da legalizaciju, koji mi nikad to u životu nije rekao, a 2 godine sam bio gradonačelnik kad je on bio sam. I sad kad taj čovjek mene podrži, kad je podrži neka Marija Branić, Borka, svi ti ljudi koji su na ovoj listi sjajni, ovi neki mladi ljudi koji se bune, malo ponekad bude i sramota da stojim ispred njih jer mislim da nisam dostojan da budem ispred njih, a kad oni kažu ajde, onda ja prihvatim i ja sam sad taj prvi koji vodi ovu priču u Beogradu, a verujem da se oni se tiče Srbije se ovdje mnogo više od mene i svi to mogu isto da rade. E taj Duda Ivković mi kaže pre neki dan, kako ćemo mi angažujemo malo ove mlade ljude, ove studente, daj njih neko da pokrenemo, nema bez tih mladih ljudi, nema napred. Najteže. I ja mu kažem, Duda, znaš zašto najteže? A moja generacija, 91. 92. studentski protesti, to sloba, eto, spomni se više, nije da se baš poslušao, ostao je još dugo, nažalost, pa smo imali ratove i sankcije i svašta smo imali. A ta moja generacija je studirala i htjela je da mijenja Srbiju jer je planirala da ostane u Srbiji. Pa je razmišljala kako da je promeni, da ta Srbija bude bolja, već oni tu da žive. Nažalost, ove posljednje generacije potpuno s pravom, manje o tome razmišljala, više ne vidi da može se promeni. Oni razmišljaju da li da odu inostranstvo ako mogu da ne odu. I oni više nemaju taj motiv, tu energiju da menjaju Srbiju, da žive, da bi ona bila bolja kada oni to neće živjeti. Naša dužnost da ih ubedimo da Srbija može da se promeni. I završit ću govor kako sam ga počeo. Jedan čovjek, jedan jedini učitelj, gospodin Zara, jedan čovjek je izašao, uzeo Ašov, isekao kablove
i sprečio da se sruši jedini most u Beogradu. Promenio je istoriju jedan čovjek. Pazite, samo jedan jedini. To znači da ako ti mladi ljudi shvate da može jednom danu, jednim potezom, jednim delom da se promeni istorija, da se odredi drugačija budućnost, oni će izaći, učestvovati ovome i glasati. To moramo mi poručiti. Znači, zaista, ne da postoji šansa, nego ćemo mi 4. marta da pobedimo ovom gradu, jer smo zaista većina, jer zaista ljudi podržavaju da na taj način govorimo i pričamo.